Danas se vraćamo u korenima i možda ćemo se napiti, možda hoćemo, možda nećemo. Igramo igru gde ćemo pogađati da li je moj protivnik moca. A što su nama koreni alkohol? Pa naš prvi klip ti niste bio. Jaaa, nemojte mi govoriti. Pravila su vrlo lagana. Dva su takmičara. Imamo 6 čaša votke, 6 čaša vode. Ako je moca moj protivnik, on uzima čaš, pije votku ili vodu, ja ne znam, jer je Čali izmešao to. Da. A mi to nismo videli. On pije. Ako ja provalim da je moca popio votku i kažem votka, i on kaže jeste, moca mora popije više votke, iz velike čaše. Što znači da mi treba ovdje da se foliramo i za vodu i za votku? Da, moraš da sve se folira. A da blefiram? Ili da kažeš da realan. 6 votke, 6. Sigurno da ima 12 čaša. Ovdje ima 5, ako moca je jedna. Kraj glupi fora se vratio. Kale, na tebi je da radiš, hladna je kao zvera. Mi moramo da bežimo, ili? Morate napustiti. Bez! Evo ovako, neko će iz ovog klipa izađe uroljan kupis detina. Nadam se neću ja. O, brati, ja ne znam kako neko može ovo da isfolira. Iskreno. Evo ovako, sad ja meni ostalo da rasporedim. Ajde, ajde, gotovo je! Evo ovako, znači ovo vam je votka. Pa tako što se vidi šta je voda, šta je votka? Kako se vidi? Pobedi se. Ajde! E, si spremni, a? Ovako! Paprika, makaze, ću prvi, može? Ajde, paprika, makaze! Ti ću prvi. Ja ću prvi. Do ne! Šta sam htio da ti kažem? Postavio sam anketu na Instagramu. Najbolja izreka ikada. Plitka voda, muda ne kvasi. Eto, da znate, za danas vam je to izreka. A šta će njima ta izreka? Samo malo, samo momena. Ajde. Ti sada pogađaj. Znaš što razdravimo? Ja gledam u kameru, ti pogađaj. Najgore ljudi, ja ne znam šta je votka više. Ja dok sam sipao, ja se zbunio. Profesionalna deformacija, pa ajde. Srećan slav. Ajde. Aha. A votku si popio. Yes. Zato što sam čuo sad po tvojom glasu, ovo poslije... Aha. Ovdje se zatvorila tema. Aha. Derimo ova! Ajde, pij šta, ko da radiš nešto večeras? Aj, možemo Coca-Cola dobimo neki sok, nešto? Ajde ti. Ajde, kada prvi put piješ. Da čujem anegdotu, pa da nasem. Šta, sad ja da kažem neku. Pa ajde ovako zagonetka za sve. Puna škola đaka, nije otkuda vrata. Ulbenica, pi! Šta je to? Bože se nema. Popiš vodku. Gurac. Šta? Vodi spogurac! Vodi spogurac! Ne mogu te! Pi! Samo ne mogu, okej? Ne mogu, uliko ne mogu. Uzmi ovu drugu, možda malo manje ima. Ajde da samo radim svima, šta se desilo? Popio sam votkice više. Popit ću votkice uliko. Na moje telo, ja završavam ovim rundu, padam sa strane i to je gotovo. A spremi sok. Votkica. Evo, dolazim. Ajde. Čuti bre više, ajde tebe. Oruk! Peče. Ajde se mali u nesvest, posle 5 minuta. Ja lagam u vodicu, u krugu porodice, skromno. Cak. Ajmo sreću ruku. Gledam kroz ove čaše, razumeš? Gledam kroz ove čaše i hoću da provarim da li mu ne može. Nema. Gledaj me sad. Moguće da je sastav votke nini malo gušći niti. Kako ti opet sepo? Šta ne, da. Gledaj sad. I kako se osjećaš sad? Nemam, pio si vodu. Šta si pio? Vodu. Vodu? Vodu. Pio sam vodu, daj me te moguće, ne mogu više! Da, vodu je pio. Rekao sam ja, pazi ovo. Ne mogu. Rekao sam ja da će neko odvaljen da odi iz ovoga. Moram više, ne mogu više, evo. Ne mogu ni ovoliko, idi bre, sad ovo. Šta je s njim, šta radi on ovo? Evo, gledam. Prinokuj sve za njega. Daj da dospem. Ne mogu progutam, brate, stane mi našli da su meni... A dobro, sad će te tebi počne naše lakše klize, a? Sad ću pustiti nešto narodno za tebe. E, ovako, nismo proslavili otvaranje hotela na dostojen način. Pa smo sad uzeli da pijemo, jel? Sad smo uzeli se otvalimo. Ajde. 5 popodne. Jel može? Ajde. Cap. Tam. Vodu si popio. Jesam! Popio si! Ne mogu da vam ispoliram vodu, nikako.
Ali moram sve odjedno? Sve odjedno. Kako sve odjedno? Ja sam popio, brate, video si mene. Zamisli da se dete rodilo. Samo zamisli da se dete rodilo. Ne znam kako to zamisliš uopšte, ali... Ne znam, ne znam. Čak se, ne. Ajde. Morat ću go kuće. Olgu. Kupio grlo, čovjek ima. On se rodilo dete, pa on blizanac je dobio. Ali opet ljudi, glupo je, vi znate. Aaaa, jaka! Moca je u svojim danima cijetio motke. Šta sam ja u svojim, koji su to moji dani, ja molim te. Sjetite se svi početka kanala, volim da pijem, volim da se prevodim, a sjetite se sada, imam djevojke čestine, normalne djevojke, ne volim silikonjare, silikonje, a devojka tako da nije silikonjara. Ima silikonja, gubi ne vidite. Ljudi, ljudi, jedna od ovih... Vajla si sam smanjava. Suze oči, ba to. Pa šta je? Vodka. Vodka? Da. Nije! Voda je! Kako nije, mažeš? Nije, majke! Ne moguće, zasužene su ti oči! Joj! Zašto ti suze oči? Sjetio se najgoreg vremena. Pusti me, bre! Pi! Kad ovo je dosipa, ja ne vidim ovo, brate. Mac Bing sa vodkom! A tamo ćemo uhvati onog trenutka kada završimo klip. Izvoli, nadam se još jednoj vodka. Aaaa, joj ne, sad je gotovo, sad ide meni vodka, ja znam to te bra. Slobodno možeš odmah kaži da je vodka. On može kaži, ja znam da ću sad vodku izaberem. Jednom se hotel otvara, tako da nastavljamo dalje. Subscribe-ujte se na kanal ako niste do sada. To nam znači da možemo još više vodke kupiti, da još više usiremo moca. Nadam se da ja ne pijem uopšte i tako. Nemoj da mislite da moca ne želi ovo, moca želi ovo. Čekaj, moca traži. A da napredujemo, ako imamo još više subscribera, moćemo mnogo više vodke kupiti. Moš piješ kako je. Pošto sad je big gun, ne možemo, razumeš, ajde. Jel si spremno? Jel si spremno za kralja blefa? Za kralja blefa. Ajde. Ajde, kralja blefa. Vodka. A ne, zašto je vodka? Vodka. Kako si znao? Vodka. Jesi osjetio kad sam se nasmejao? Ne, ima... Ne znam. Ne znam. E, kad si već popio vodke, aj malo... Uje... Au... Aj, neću do kraja, boli me uvo, brate, ne. Kad već klizi, kad već klizi. Dobro, moć već krenulo ljudi, pa vi znate da je njemu ovo ništa. U zlatnim danima on je to... Znaš... Aaaa, što si me gledao toliko, tebra? Ajde pogledajte. Mene gledaj, kebra, boli ovo. A, u tebe je problem, i? Šta je? Šta je? Pa sam vodku popio vode, daj da znamo ovo. Da znamo, hoćeš da znaju ljudi ovako. Da, pa vidiš, meni ništa nije. Možda sam vodku, možda sam voda. Voda? Voda? A, dobro, sve kras. Voda. Evo, ja ću popio. Dobro je, kebra. Come on. Kavara, dosipam opet je. Aj, gore mi što ne mogu da pogutam, jebote! Nadižeš, aj vidi ga, alkohol. Ne možeš da fejkuš, vodka. Šta? Vodka, ne možeš da fejkuš. Šta? Vodka, ovo je bila vodka. Ovo je bila vodka. Aj, njegov reakcija. Što? Šta? Guši se vodka. Što? Da kaj? Ja sam ubeđen da je voda, brate. Te bra, znaš koliko mi se ne pije? Ne se. Za kontekst! I? Šta je? Voda. Kuć palio te, baš sam htio poru da... Jeste voda. Bižeš, brate. Svaka čast! I nemoj neko da mi je pio! Od vas, gledalaca, sem na žurkama, kući, danju ili uveče, znači samo tad, nemojte piti, znaš kada piti, kada se proslavlja nešto ultra dobro, nešto lepo se desilo, nemojte piti tipa svake nedelje, to nije dobro, eto, može, realno, tako i vi. Može se upropasti generaciju. Da li popiti još jednu vodka, to znam. Ajde. Šta radi ovaj? Ide Bogu, brate, zajmo se. Šta radi ovaj debil? Vidimo ovako, eci peci pet, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci peci p, e, c, o. Tuća. Šta lapaca, ne mogu ništa. Vodka. Kurac moja vodka. Nije ja vodka. Kurac moja vodka, vodica, laganica. Šta sam ja opet pio? Poker face! Ili ću u drugu izgledati. Poker! Alo, fucking face! Molim vas da se otac
zaustavi, evo pijemo voliko. Brate, ti nisi normalan, stvarno. Ali ako sipa manje, isto je kao si popio ovo. Ja moram decu da treniram. Hoćeš, ja pijem decu da treniram. Mogu da sipa malo ovo i popijem nes. Samo da, ja čistu vodku ne mogu da popijem. Ja čistu nema šansu. Ovo je dobro, sine, dobro. Šta si ti počeo da razbažuješ, brate, šta je ovo, brate? Bajku rođena! Evo, tamo dve čašice, Stepo bira jednu, ti jednu. Aaaa, vidi ga, ruski rulet! Evo, ruski rulet! Sad si ti na redu, jel? Ja. Ajde, sredstvo slavno. A onda poslije ti biraš ono. Ajde ovako. Uzmemo ove čašice. Da, i kucamo se. Kucnemo svi. I da pogledi. Ajde. Da vidimo ko je šta pravi. Ajde. Kucamo se. Ajde. Eto, ko je vodka. Ali stao. Ja ne mogu više. Ja ne mogu više, odustajem. Ali se usadio ovako. Boca, ti si definitivni pobednik ove runde. A brati, ja sad treba da nastavim, jel, sa ovim likom, jel? Ne želim da budem pobednik ove igre, te bra. Ko te šiše, mocka? A ja neću budem pobednik ovoga. Sljedeća runda, moca, ja. Round 2! Ali je ovako, zato što je moca stvarno bio odličan i ja sam odličan. On neće morati reći. Ja sam bio odličan, ti malo manje. Smanjit ću im, neće biti 6-6, bit će 8 voda i 4. Samo 4. Votke. Ajde da bude 4 šalota. Vraćamo se, kao što sam rekao, sipat ću im 4 votke, a 8 će biti voda. Tako da idemo odmah. Samo ovo, već 4 su votke. Što se nas tiče, krećemo! Ajde, mokro ovde, ali si ti ovu svinjio, ajmo moci. Gde su? Ja sedim ovde u mokrom. Upišao se. Votkom se upišao. Upišao se o votke. Ko će prvi? Usralo se govedo. Ja, pošto sam sad već domaćin ove igre, tako? Ozbiljan si. Ja sam već onako, znaš, ja bi pustio tebe prvo. Voda. Ma šta lažeš? O, jeste! A nemoguće! Hladan je kao led! Rus! Hladan je kao led! On je Rus! Ovaj se kao buni nešto, samo malo. A pogledaj šta je sipao. Ovo si... Dobro, preterao sam, ajde, slobodno, ja sam jebio, otelio se... Ovo, slobodno. Nije cijelo. E, ovo sad je gotovo, ljudi. Mi danas neće imati, imat ćemo problema sa njim, zato što otvorimo mu se grlo. Čim se otvori grlo, gotovi. Gotovi, on više ne može. Koja vas trenira, nadam se da će biti pića skutim kuval da trenirate. Da se opiče futbalica, on da povraća negdje u čošku. Izvinite. Ovo večera sam se šalio. A u je zeznuto voda. Bar nisi borao! Dobro, zašto ja igram dve runde? Pazi, ja mislim da si on usru da je sipao jedno 10 vodke, dve vode. Brate, stvarno, prve dve su... Nisu, nisu majke! Imate samo još dve onda! Dobro, sve si vodke sipao, brate! Nisu, ajde! Ajde, pomirišamo mi ovo sve, brate! Neka, ma ne možemo. Sad je gotovo, krenuli smo, ušli smo. Usvećemo se kog ovna, brate, ja moram da idem. Nijemo ništa! Rus, mali, Rus, šefe, Rus. Možemo ti, da gledaš u oči. Ajde, da. Isti kao i uvek. Samo sekund, hoćete da vidite Čaleta kad je srećan. Hoćete ga vidite kad je tužan. Vodu si pio. Vodu si pio. Kada pije i kada ne pije. Jeste voda, brat. Jes voda, bret. Ajde, ljudi, živeli, subscribe, ako će ovo ja da popijem, sad čekam 3 sekunde. Pogaži koliko volim. Opustila ti se rukama. Čekam 3 sekunde, možda i 5. Možeš na kuću, možda. Jeste. Ej, kurac. Su se nemo tripe. Zašto podrijevujem od vodke? Kako ovo vodka? Ne znam. Ajde, opa! Voda.
Jesi, evo, malo zvon. Ajde, po kuk se ima popi malo. Ajde, vrati, kad je bavno, nek se jebe. Ti dosipaj. Brate, šta mi je trebalo ovo? Što sam tako lako pristao na ovaj klip? Čekaj, lopijeno. Ja sam toliko lagano pristao na ovaj klip, rekao, ajmo, to ćemo s njima, to je lagano. Upalo ništa. Ovo je najteže moguće ikada te, brate. Vidiš te. Ajde. Voda. Jeba mater svoje. Da, evo. Ovo je oči joj, pa što mu ne sipaš bre, pa što mu ne sipaš bre kad se kurče? Vidim ja da je ovo htio još. Pa što mu ne sipaš bre da je alkoholičar bre, neostvaren. Što gledaš? Ja sam siguran da je ovo voda. A kako si siguran? Eto tako. A kako si ti siguran da je ovo voda? Eto, siguran sam. Nesta! Voda, mamu! Toliko se napio da ne može da rasuđuje sad već. A ovo je vodka? E, ovo nije... Ovo je vodka. Ja kao supervizor bi izbacio kaznu. Ajde. Da ja ću. Ajde, može. Što? Nemoj, ne! Pa pije mi. Uvatimo me. Voda, brate. Evo, jest. Voda. Sve curi. Upišu se. Šta je, Čale? Nemoj da si mi pomiriso međunože. To mi je cilj. Međunože, nemoj da si mi pomiriso slučajno. Mislim da je voda. A odakle tebi da je to voda? Ne, mislim da je voda. Da li tako? A jes voda je. Jes voda, a? Gdje greješ? A vodka? Vodka! Suze ti oči, brate. Nije. Šta nemoguće? Jes, voda. Mali nam je gotov. To je vodka, ajmo dalje. Gdje li jeste? On zna. Čemu zna? Pa zna, brate. Kako zna, brate? Imam 50% šanse da pogodi, otkud zna, kako zna. Imate dve, ajde, pirajte i kucaj 10. Ajmo, ocika. It is what it is. Poslednje, to je to, da imam koja šta popio. Ti odmah pogađaš, ja pogađam. Da vidimo, šta će se desiti. Obojica ništa. A, ti si vodka. Tako je. Vode i vodka. Hvala. Glavni pobednik našeg prvog Glory Days Rueta. Čekaj, samo malo. Kako se... Čekaj, kako se određuje pobednik ovih ljudi? Ne, samo razdjezanje. Da si ispričao... Ko se najviše napio, taj pobednik. Šta pričam deci kada sam pobedio u ovome, šta? Ništa, ja se nadam da ste svidjeli da gledate nas kako se opijamo. Čisto radi vas. Jer ovo nema poente. Tako da obavezno se subscribeujte, lajkujte. Pišite ako hoćete nešto slično u ovom ruletu ili kako već da ga nazovemo da radimo, ali da bude zanimljivije. I ako hoćete Đotu da natramo, to se nikad neće desiti. Ali koga da možda uvedem u ovo, možda ovo postane serija. Marija Vreća. Marija Vreća, recimo. E, jeste, od ovoga bi mogli napravimo svašta. Lajkujte, subscribeujte se. I evi ga, ko vas voli najviše sad na koju ću da završim, ajde na ovu mocijenu. Na sve. Voli vas, Glory Days.